Kako mora, Pa dajte, naravno. Đorđe, ispričajte. Ispričaj, Đorđe, ajde ispričaj. Pa šta da ti pričam? A vi znate... Šta da ti pričam? Dobro. Ja sam tamo službeno bio, ti to dovoljno. Treba još da saznaš, jel? A ko ćeš da znaš, ja sam Belom Bori Perje. Znaš onaj Beli Bor, još što sam ti govorio da je dolazio kod nas kući. Što ovako razbio čaš. Iz Draginja. Da, dobro. Pa njemu sam perje nosio, 2 džaka, ja i Žika, crkovni auto. I nisam mogao da idem na Bajlonijevu pijacu i platim ovom konju da me odveze. I mi kad smo došli blizu Beograda vidim da je gužva. Ne možeš prići Beogradu na onim mostovima. Milicija, lizalica. Ne može. Vraćaj se nazad. I ovaj stane u majčinoj mami. I ja otvorim gepek, vidim čika Žika, kažem, aj ti ponesi oba džaka. Ide Žika i vuče. Ja gledam šta mu je, čoveče. Da. Ma nisam dilajso. Više nisam išao u Beograd od tad. Dole nisam silazio. Malo nije se radilo, čoveče. Naroda ovako, to je gužva. Bio je to veliki miting. Dragan sa ruke u džepove i ide gleda izlage. Ko da je došao u veliki grad. Di je sad da ponese džak, misli se, nema ga nigdi. Čujem deranje neko, pogledam svoje druge strane, ovaj viče u megafon, neki bradati. Juriš, oduzivajte vozilo! Žika skače, juriš, kaže, juriš! S perjem, sedmi, di ćeš, dođi! Pijan si, smiri se, na moju ludo ginut, jesi lud. Čoveče, i ovako si prst izgubio, sad se smiri. Ne, ništa ne sluša, on kida. Jedan policajac na Ličkom mi kaže, dela mi pričao od kunja dok ja bujerk pojedem. Ja uzeo na konja za ne uzde, čoveče, ovaj viče, juriš, Žika skoče na konja, juriš, hajde s konjem, sunce ti jebe, više nisam išao u Beograd. Vodeni top me udari, odbacio me na drugu stranu ulice, padam gore, ovaj stoji smeje se. Tako sam se ja vratio. Nemoj više nikad da me pitaš za nikakav miting, jel ti jasno? I di sam bio, nikad više da me nisi pitao, jel ti jasno? Sam ja išao u Beograd, ja tebi račune da polažem moje.